Poštovani gledalci, dobar dan. Ovo je emisija Reč više, ja sam Vanja Bulić, praznici su ovih dana, nadam se da vi uživate kao ja i moj gost Sava Mandić. Dobar dan, Savo. Dobar dan. Savo, kako tebe predstaviti? Meni kažu Savo je biznismen, ali kad kažeš u Srbiji biznismen, onda ima neku konotaciju čudnu. I imaš ti taj osjećaj? Pa imam, jer drugačije doživljavamo mi biznismena ovde. Ja onda kažu, oma ti mlad ode ono. Da, biznismen. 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 Ja sebe doživljam kao slugu, uglavnom. Aha. Jer to je konotacija posla, znači... Služiti. Služiti drugima. Da, ali ako kažem da si ti u Južnoafričkoj republici, to je nešto sasvim drugo, tako? Sad, druga kultura rada, druga kultura poslovanja. A kultura uopšte druga ili... Miks, velika mešavina raznih kultura, jedina zemlja na svetu koja ima 6 boja u zastavi, koja reprezentuje upravo, zovemo se nacija duginih boja ili Rainbow Nation. Tako, biti Južnoafrikanac, može čovjek biti stvarno bilo koja rasa, bilo koja religija, bilo šta. Ali taj rasizam ne se osjeća još, ja sam čuo da je sad obrnuto, onaj rasizam koji je bio ranije beli prema crnima, da sad malo okrenuo. Ja mislim da mi koji dolazimo sa ovih terena, koji nismo rasisti po prirodi, mi ne osjećamo taj problem. I oni ljudi stvarno osjećaju, govorimo o crncima, osjećaju ko je rasista, ko nije. Ima mnogo dobrih prijatelja i poslovnih partnera, lokalnog življa. Šta više, Mandela je sam za sebe veliki filozof i učitelja, par njegovih knjiga su fenomenalne koje mogu da vam kažu o čoveku. Tako da mi konkretno kao Srbi, da kažemo, nemamo taj problem. A ovi ljudi koji su ih do juče kinjili prelaze u neku vrstu dodvoravanja kad njima. Znači sad kao da nismo onaki kao što ste mislili da su, da? Mi čak, ja sećam kad sam ja došao tamo, ja sam ulazio i radio s njima i nije uopšte bilo popularno u ondašnjem režimu način mog ophođenja sa ljudima. Da bi samo bio normalan. Tako da, nas konkretno mislim da nemamo taj problem. Znači nije problem biti beli u Južnoafričkoj republici? Ne, biti Srbin, biti beli sasvim. Dobro, kažu da Srbi nije uopšte problem biti, da je mnogo teži odnos prema Srbiji, u stvari, nego prema Srbima kad se negde nalaze, je li tako? A kad se pomene Srbija... Pa ne verujem ja da Srbija je sastavni deo naših života. Dobro, da, tvog života, ali... Južnoafrikanci šta znaju u Srbiji? Pa kroz nas, evo sad počinju da saznaju prvo mešino, da li je Sajbirija ili Srbija, onda treba malo GPS koordinate. Da se objasni. Da se objasni. Ali uglavnom Jugoslavija još uvijek živi u srcima ANC-a ili vladajuće partije, znači da i Mandela je pripadao, jer sam Beki predsjednik bivši je bio u Jugoslaviji 69. Znači svi, mi smo podržavali, kao što je poznato, ljudi i sad napokon, kada je došlo vreme da se uberu neki krediti, naša firma je pukla, tako da... Kako izgleda, ti u kom gradu živiš? Johannesburg. Dobro. Kako izgleda ono vreme praznika? Johannesburg je jako čudna pojava, to je jedan jedinstven grad te veličine na toj nadmorskoj visini, to je 1600 do 1800 metara, koji grad nema reku, nema ništa. Znači, nastao je Zlatnom groznicom 1868. godine. Bilo je 2000 duša tada na toj visoravni. Danas, 1924. je dobio status grada. A danas ima preko 11 miliona stanovnika. Znači, to je jedan konglomerat. Nova godina je okićena, Božići su okićeni. Hrišćanska je zemlja, slave se, znači, Božići po drugčijem kalendaru nego mi. Ali je za mene fenomenalan grad. Ja govorim samo ličnu percepciju grada. Ima svoju vibraciju i nije turističko mesto, nikako osim poslovnog turizma. Imate 3-4 hiljade kilometara obale, gde su vam stvarno prelepa. Ali Johannesburg je hit and run, znači sve je uvezano za novac. Nema ni jednu političku konotaciju, nema ni jednu partiju, nema ambasade, nema ništa. Znači samo isključivo ekonomski centar. Dobro, kako živite na 1600 metara? Prelepo, kad se vratite na 130, koliko je Beograd, 140,
čovjek ne može da se umori, jer je de facto i kad džimujete i trčite i radite sve na nekoj određenoj visini, onda kad dođe u Srbiju ili na Cape Town recimo, onda stvarno svi ostali dok ono spavaju i dalje. Treba se navići malo, ali tako? Ne, u dobrom pravcu je. Aha, dobro, obrnuto. E sad ovako, koji su tamo sve religija? Pa imate od koju god da pomenete, imate. Znači, od pravoslavne, mi imamo jednu jedinu crkvu tamo, Grci imaju mnogo više, ima ruska crkva, onda imate rimokatolički, onda imate protestante, onda imate Dutch reformist, onda pa happy clappy, neki newborn Christians, onda budizam, saentologija, znači, stvarno lepeza je velika i na vama je da... To da se opredelite. Od prilike, to je tema koja se smatra lošoj manirem ako pričate o političkoj i religijskoj konotaciji koliko zarađujete. To su stvari koje su se smatraju lošim manirom. Ne znam što te pitam, to je sad su vreme praznika, je li sve religije na isti način slave ili pa, da malo objasnimo ovako? Komen ova godina i kome je Božić on slavi. Komen je, one se Indici imaju neke hindu svoje templove, ove zam, hramove, oni slave sasvim druge, Jevreji slave svoje. Hrišćanski, uglavnom, otprilike isto kao i svugde, samo što je to jako malo neobično na plus 35, Deda Mraza i ta jedina. Kako je obučen zbog dece? Obučen je isto, sve je vjerojatno mu nije lako, jer uz pomoć air conditiona je u redu, ali dočekujete Božić novu godinu po bazenima, na okeanima, znači da se ko zatekne u kupaćim kostimima, otprilike, to je sasvim drugačije, nije bela nova godina, kao i... A recite mi, pošto mi imamo ovu pravoslavnu novu godinu, što kako mi zovemo ovdje Srpska nova godina, je li tamo isto slave pravoslavci 13. ili... Grci nego, oni su u Božiću, pošto su oni, po mom nekom mišljenju da nije Grka pravoslavlje, bi umrlo davnih dana. Da, oni su ortodoks baš. Da, oni su na Uskrsa nama, a Božić slave 25. Da, kao po starom. Kao i svi ostali rimokatolici i sve ostale denominacije. I uglavnom je okićeno, ljudi idu jednim drugima u goste. Božić je velik, taj dan nema nigde nikog na ulicama. Porodična družina. Znači, skroz je baš i u tom duhu. I, dobro, dosta je marketički, dosta se kupuje, pokloni se menjaju, daju se. Znači, to je uglavnom dan za davanje. Šta god da imate, trebalo bi podeliti sa drugima. Dobro. Teo sam vam pričamo, ti si samo odakle? Rodom iz Aranđelovca. A odakle su došli tvoji u Aranđelovac? Deda pokojni Sava je došao iz Like, a baba Živka je tu, autoktona vrsta. Dobro, autoktona. Gedžovanka, znači isto da, kraj. Dobro. A koliko si ti vezan za zavičaj dede? Za sasvim... Sastavni deo mene je to, ja bih rekao da je... Bez obzira što 24 godine živim u inostranstvu, ja sam u Srbiji redovno i posao neki radimo, tako da nikad, de facto nisam ni otišao, kako bi rekao. A reci mi, kako si doživio rat i ono što se događalo u zavičaju tvojih roditelja? Rat kao pojava samo po sebi je ludilo prevladalo. Znači, bio sam prisutan i tamo i bio sam i u Tiftu u to vreme, tako da rat kao rat je zanimljiva igra, dosta brutalna, ali krajnje ludilo, ništa van toga. Mislim da je, smo svi pali na ispitu de facto kao ljudi. Iskreno rečeno što je? Iskreno rečeno, znači. Jer pogotovo ako je građanski rat u pitanju, ako vodite rat da bi uzeli neke zemlje, neke sirovine, izašli na more, uzeli naftne, vodu, nešto, ajde da kažem ima nekog ekonomske opravdanosti. Ali kad je građanski rat u pitanju, nema pobednika. Tako, svi su gubitnici. Svi su, znači, to je najgora, uglavnom neka treća partija, tu otprilike aplicira se zakon treće strane, koja, dok se dve svađe, normalno treći se profitiraju kvalite. Treći. Normalno. Sama činjenica da Jugoslavija je dugovala 6-7, da kažemo, milijardi. A sad svaka od ovih novih država duguje po 20-30. I ako uzmete da je sa vreme Ante Markovića postala ozbiljna pretnja, da mi dođemo na nulu ili postavimo solventni. Sadašnji zbirni dug svih tih državica koje su čili nekad veću firmu zvana Jugoslavija se kreće na 180 do 200 milijardi eura. A toliko zaradi? Da, znači, ne verujem da niko tu može da kaže da je pobedio u bilo kakvom kontekstu. Često odlazimo samo je zavio u crno buduće generacije koje će doći. Znači,
kako da pregovara vaše unuče, recimo, sa nekim, ako mu duguje novac, koje su vaše pozicije pregovaračke? Ako vi meni, ako ja vama dugujem i sad mi treba da pregovaramo o nekom daljem poslu. Kao dogovaramo, mi smo ozbiljni pregovarači. U koje je moja pozicija u odnosu na vas jako smešna i uglavnom ja se tu nešto trudim, ali zna se, bit će kako vi kažete, a ovo je sve ostalo. A ono što se kao galimo, ja sam mu rekao, to je ovako izborna priča, je li to? Pa dobro, to je ornamentika, to je scenografija i ostalo. Dobro. Šta ste Savo, zašto ste školovao? Ja sam završio vojnu školu. Vojno lice? Da. Šta ste, akademiju ili? Srednju školu u Splitu. Aha, a posao je se nastavio nešto? Onda sam bio na treningu za diverzante i ronioce i onda posle toga sam otišao iz vojske jer nije za mene bilo posao. A dobro, kakav je to posao diverzante i ronioce? To se pripremate ako bude ili ste već radili neke poslove? Ja sam napravio jedan lapsus, ja sam bio na razaraču VP BR-33 Kotor, takozvani, isterali smo ga iz Kraljevice, tada najmoderniji brod u tadašnjoj floti. I kad sam napuštao brod, rekao sam kapetanu, samo u slučaju rata ću se vratiti. Računajući da normalno nikad neće od toga doći. Neće biti rata. I, ali 92. sam se pojavio na istom brodu, zbog date reči. Proveli neko vreme zajedno i onda kad smo videli šta se dešava, doviđenja, doviđenja i 90. I kraj 92. aplikacija za vizu i odlazak van zemlje. E dobro, reci mi, što si na vežbama doživljavao? Jeste radili ono vađenje leševa, nešto? Pa sve su, to su zanimljive priče uglavnom, ali u toj dobi je jako zanimljivo trčati prvodnevna ruta trčanja, vežbanja, svega ostalog. 18-19 godine kad je čovek. Nisi sve može, ali? E, sve može, mislim. Ali je, dosta toga je stvarno jaka fizička spremnost i izdržljivost koju čovjek treba da, što je pomoglo kasnije mnogo u svim daljim poslovima i svemu. A kako to emotivno izdržati? To ipak nije lako, ovaj... Pa ne znam kako, zavisi kako ko definiše reč emociju. Za mene to je onaj latinskog porekla i znači ništa više i manje nego idi u pokret. Dobro. Znači, ako vi misao pripremite da vam treba brz, jak pokret, vi tako i emotivno endokrini sistem naštelujete, idete. Znači, emocije, nikakav problem nije u tome. Znači, čovjek, zdrava osoba može od smeha u suze u dva minuta. Znači, fleksibilnost. Da, čas je ovde, čas je tamo. Ne, znači, to je u redu. Problem je kad je čovjek zaglavljen u nekoj datoj frekvenciji ili emociji, onda on prestane da živi, jer ne može više ni da plače, ni da se smeje. Mi kaže, evo, ti si biznisima, nismo rekli čime se baviš. Mi proizvodnjam kamena, imam dve firme. Pa zar kamen već nije proizveden od strane prirode, što bi? Jeste, tačno. Tačno, mi se bavimo proizvodnjom dimenzioniranog kamena. Znači, nešto što je dan i dana već stvareno, mi vadimo iz brda raznih, sečemo u razne dimenzije ploče i prodajemo po celom svetu. To je jedan deo operacije. Drugi deo operacije je druga firma se bavi isključivo aplikacijom takozvanih ventilirajućih fasada ili oblaganje zgrada u kamen sa aluminijumskom konstrukcijom i normalno interijeri posle plot, stepenice i sve ostalo. A reci mi, koji je to kamen? Koja vrsta kamena? Južnoafrički graniti su jedni među najboljima na svetu zbog puke geologije, znači ugalj, grafit, granit, dijamant vam je manje više ista hemijska struktura, samo u zavisnosti od gustoće, tvrdoće. Ugljenik je u podzemlju. Podloga u svuda, tako. Znači najčistiji je dijamant, onda ide granit, onda ide grafit, pa ugalj. Dobro, pričat ću malo posle o sve kako se sa čime radi, ali ovo mi interesuje. To ima dosta veze sa tvojim zavičem, sa Aranđelovcom. Da, pa... Tamo je ovaj mermer iz Vuci, ili tako? Ne, normalno. Ja kao mlađi sam jako bežao od toga i nisam... Sve u životu bi radio... A to je fantastična manifestacija mermer iz Vuci. Da, znači, otac je imao radnju i sve, ja sam... Sve sam radio da to ne radim i evo danas... Znači se time baviš, ili tako? Što čovjek od čega beži, toga i stiže, tako da ne vredi beži. A dobro, ima li ikakve veze to, dakle, što si počeo time da se baviš kad si otišao u Južnoafričku republiku, sa tim vezano za detinjstvo ili je slučajnost bila? Puka slučajnost, čitav taj odlazak, tamo je bio jedna svojevrsna avantura. Je li bekstvo bilo odavde ili? Ne, nikad, nema bekstva, nego jednostavno, došao je jedan moment, prekretnicu u životu kad čovjek shvati da jednostavno
to ne ide i vreme je da se probaju neke nove stvari. Dobro, i sad kako to čovjek počinje tamo? Evo kako počinje, ja sam otišao u Nemačku, u Beograd, došao sam da izvadim vizu za Nemačku, pošto mi je stric tamo. I bilo je, recimo, to je bio novembar 1992. Znači, jako ono, kiša, u nikako vreme i vidim onaj red ispred ambasade. Ambasade, da mislim da je bilo tad u Knez Miloš, ako se ne varam. To je krajnje ponižavajući akt za mene bio da ja stojim tu i čekam i onda sam otišao kod majke jednog pokojnog prijatelja koji je poginuo u Benkovcu i pitam da li može da se ode negdje iz ove zemlje kao gospodin čovjek, da ne moraš da... da ne se da čeka da me ponižavaju. Kaže, pa što ne probaš Južna Afrika? Pa, ajde. Francuskoj pet, tada ispod pozorišta je bio gospodin pokojni Đurović koji je radio vize. Dobar dan, lepo stilski namještaj, kafa, piće, o, perfektno. I eto, tako sam ja, kad sam došao kući, oni su mi pitali da si sredio vizu, kažem, jesam, ideš za Nemačku, ne idem za Južnu Afriku. A koja ti je ideja bila? Ništa, eto, samo da odeš. Van toga da ne budeš ponižavan, znači negde, gde može se ode, upravo je to pitanje bilo, gde može da se izađe iz ove zemlje, da bi, ali na neki dostojanstven način, da ne moram da budem u redovima i da bude, eto, to je bila jedina godina. Sa koliko si otišao u džepu para? Sa 1000 maraka, prodao sam bubnjeve, sam imao tada pel bubnjeve. Jesi imao grupu neku svoju? Nekad smo nešto svirali. Pa da, nije to nekad, pazi, imati bubnjeve, nije to... To u to vreme... Ja se izvinjam, ja sam bio bubnjar. Eto. Koji si imao Marko? Pel. Mi smo Amati imali, da to su bili neki... Amati, sećam se, italijanskih Amati. Italijanski. Amati, ja sam imao... Zeleni su bili cedefasti sa stanom. Ja sam imao bordo od ružinog drveta, 24 inče bas. Znači, bio dobar bubanj, ali bio je zalog za kartu i... Elem, stigao sam u Južnu Afriku sa... ne znajući nikoga. Sa bubnjevima u džepu. Sa bubnjevima u džepu, par činela i bubnjevi. I... došao na aerodrom i sad rekli su mi da je crni taksi jeftiniji, ja nisam uopšte imao pojem šta znači crni taksi tada u to vreme, nego sam gledao crnog vozača taksi. Da, da. A u stvari to su kao mini busevi gde su oni, to je crni taksi. Da, čiji ja sam rekao, da, da imao sam adresu nekog hotela. Otišao taj hotel, to najviše podsjeća ako ste čitali Remarka u Noć u Lisabonu, recimo. Da, da, da. Znači, to je jedan emigrantski hotel, u Harlemu, da ga nazovemo tako, Johannesburgskom, gde sećam se misli kad sam išao ulicama da nađem telefon gde da se javim. Znate, ono, dolazite s nekom predubeđenjem, Belci, Afrika, robovi, držne, da. Šetam ulicom i kažem, Bože moj, gde su ti Belci koji maltretiraju ove crnce, razumeš, znači, nema belog čoveka. I, ali to je u centru, mi odade, ne znajući za bolje, mi idemo u centar, znači, čitav život se dešava van centra. I tako, mic po mic, uplatio hotel i ostao na 300 maraka prvi dan u Južnoj Africi. To je otprilike bilo dovoljno za mesec dana života. Ja sam računao da ima ajde dva okeana, pošto sam bio i pomorac, imao matrikulu u to vreme, ali kao i svaki Srben, izvadio sam iz Lučke kapetanije Beogradsku, kad su došle sankcije, normalno nas više, idete na neke jako rizične brodove koji daju, da li osiguranje će da otpiše ili šta li je već. I onda rekao, ajde, negde ću se ukrcati, ima dva okeana, verovatno. Jedan će da me primi. Negde će me neko primiti, mislim, tako. To je bila neka, već kad sam našao se u... A sam te pitan, šta su ti govorili roditelji kad si kazao da ideš? Pa ne, oni prvo niko nije verovao da... Misliš, šališ se, da? Da, da, onda kad sam dobio vizu, kažu, pa ti stvarno ideš, da, pa gde ćeš? Negde, mislim. Pa šta ćeš? Pa nešto i tako, krajnje, stvarno... na blef totalni, onako, što bi se reklo, bez ikakvog, ali uglavnom nisam mogao da, šta je bio jedan razlog osim tog redova, bila je način zarađivanja novca. Nekako ja sam odrastao i dosta nas je, verujem, ovde vaspitano da novac zarađuje nekim drugim poslovima. Šverc je tada bio jako zanimljiv, a ja nisam mogao da živim sebe kao da uđem, da nosim šešir švercera, recimo, da budem švercer i uopšte to navlačenje i sad, kad treba naći pravu konotaciju, ali nebitno, taj jednostavno, mislim da je pitanje ljudskog dostojanstva, radije ću da kopam kanale i da radim nešto tako i da zaradim pošteno novac, nego da... Da ne varam, što kaže. Mislim da je to jedini razlog i od dana prvog do sad
Dobro, i kako si ušao u poslu? Šta se to dogodilo presudno, pa nisi otišao na neki od brodova? Dobio sam ukrcaj, nije opet, to je splet događaja. Najbolje to objašnjava jedan film, recimo, ako ste možda gledali Pursuit of Happiness ili Potraga za srećom. Nisam. Will Smith i njegov sin. Kad čovjek udari u dno dna, recimo, ja jednostavno nisam imao više, ja sam imao mjesec dana da platim, a dobio sam ukrcaj, ali za dva mjeseca. Treba živjeti dva mjeseca. I onda sam ja razmišljao, aj sad ću da se vratim za Srbiju, pa ću onda da se dođem opet. I onda sam teo da promenim kartu, KLM je tada bila aviokompanija. I ona je rekla da treba 80 dolara, ja nisam imao 80 dolara da promenim kartu. Eto, to je još jedan splet događaja. I onda, sad se već pale drugi mehanizmi opstanka. Kad dođe tu, znači, ističe hotel, ideš na ulicu sa crncima, šta sad, razumeš? Znači, svakako. I prosto je nevjerojatno kako čovjek kad je u tom stanju svesti, u tom stanju okruženja, probude se neki, seti se odjednom da zna, misli da ne zna, u stvari mi svi sve znamo, samo ne znamo šta sve znamo. Da, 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 i onda, nemoj u podsvesti. Da, i onda se to pali sve i... pa i onda nađem firmu, neko kaže, da, ovdje je to deficitarno i eto, počnem kao radnik u kamenorezačkoj radnji. Je li bilo ja mermer izvuci ili ne? Ne, ništa, kakvi, evo, izvoli mašina, znači, tamo ljudi su jako jednostavni. Jesi tada pomislio, Bože, što sam bežao od kamena u Aranđelovcu? Ne, otprilike je bilo, znači, i prvi moj gazda je bio Nino Martini, jako zanimljiv čovjek. Italijan, jel? Ne. Dorčolac, Bojan Petrović. Nino Martin. Ali je njegova majka, otac mu je bio Jevrej, a majka Slovenka. Ali je sa 14 godina, valjda, on je 42, znači 14, to bi trebalo bude 56, 7, u San Remu pobedio neki pevač Nino Martini. A, pa mu uzmo i pa. Zato vidim poznatu. Pa i njegova majka onda njega, pošto zvala Nino Martini. 14 preimenovala u Nino Martini. I tako i kod gazdanina sam radio jedno 8 mjeseci, onda sam prešao u drugu firmu, dobio prvu radnu dozvolu, to već kako ide. Dobro, kaži mi da to umeđu vremenu, to je ipak trošio se pare. Kako čovjek, koji je ono standard, čime se hraniš, gde izlaziš? A, pa standard je jako nizak. Nema izlaska, nema, cigare postaju... Luksuz. Luksuz, jedan obrok dnevno je sasvim u redu. Pešačenje 8-90 km dnevno do posle i nazad se podrazumeva kao normalni. Moja tadašnja plata je bila 3 dolara na sat. Znači, ako radim 10 sati, a ja sam radio 12 sati dnevno, zarađivao sam 36 do 40 dolara na dan. Što otprilike je bilo dovoljno u budžetu da čovjek zapuka preživljavanje. Tako je to izgledalo tada. Ali mogu vam reći da najveći novac koji sam ikad zaradio u životu, to i danas govorim, je bilo tih 450 randa, prva nedeljna plata, jer na sreću bilo su nedeljne plate. Znači, petkom bi dobili platu i to je značilo život, to je značilo opstanak. Sljedeći nedelj. To je značilo da mogu da kupim cigare, da mogu da platim pranje, da mogu kupim bilo šta. Znači, to su bili najveći novac koji sam ikad u životu. Bez obzira na količinu. U tom momentu to je značilo biti živ. Eto. A kako se onda dođe do neke pozicije da znaš da ćeš biti gazda? Pa, da bi bio dobar pukovnik, treba boš dobar vojnik, kažu. Da, naravno, ideš čin po čin. Čin po čin, znači ja sam, što se kaže, krenuo od metle. Mali od metle, što bi. Mali od metle, mali od palube. Pa to je ta tvoja, to je ta brodska. Da, i onda sa nezadugo posle toga, koliko je trebalo, da, to je bilo već... Novembar 2013 sam dobio permit residence i to je isto bilo, svi su pričali o nekim papirima. Ja sam odšao direktno u Home Affairs, kut došao na šalter kao kod nas u ministarstvu unutrašnjih poslova. Da bi rekli, ovo je kod Nušića, dobar dan, dobar dan. Dobar dan, šta vi hoćete, ja bi radnu dozvolu, okej. Bila neka gospođa Smith, to nije bilo toliko simpatično da neko tako belac pane i kaže, evo ispunite formular, tap, radnu dozvolu, redu. Posle prođe neko vreme i sad ušao sam u novu firmu i treba bi da budem... Vidim da čovjek može da napreduje, ali ako ste vezani radnom dozvolom, uslovljeni ste, znači. Ja odem opet, gospođa Smith, kuc, kuc. Trebalo mi permanent residence ili stalni boravak. Ovako što s papira.
sve ja to ispunim i onda sam u novembru... Ali nema tu neke ispitivanja, policijske informacije, razgovor? Ne, ne, ima samo veliki štos papira koji treba da ispunite i priložite dosta. Koji li, ako si došao do ovde i živiš 1600 metara, nisi došao do Muša? Nisi došao. Elem, onda, kad sam dobio tu zelenu kartu, da je nazovemo tako, onda ste jednaki sa svim ostalim, možda menjate firme, možete da... Reci gospodin čovjek, što bi rekao. Da. Dobro, kažem, kako naši ljudi, imali ih dosta među uspešni, među biznis? Jako uspešni, jako vispeni ljudi, predivna ekipa ljudi, čak napokon smo uspeli nešto, recimo, ja sam ličnog verovanja, kako bi rekao, nas je sačekalo da nemoj da radiš sa našima ako želiš da uspeš. E to priča je svuda kada izbegava i kaže za njaki. A mi smo uspeli sasvim u kontra, moja firma se zove Šumadija Granit. Kako Šumadija? Šumadija Granit, znači jedna od firmi, druga se zove Satim Granit i uglavnom radimo isključivo sa našim ljudima. Jedno vreme sam imao preko 50-ak ljudi što iz Aranđe, što rade i su po raznim projektima i u... Uspeli smo u Južnoj Africi, napravimo jedan tako klub naš, gde jedan drugom pomažemo za promenu i gde svaka transakcija, neki određeni procenat ide u neku kasicu u slučaju da vama sutra padne malo protok novca ili likvidnost firme, ima dakle se povuče da se vrati. Tako da mogu reći, samo su mi pozitivne iskustva sa našim ljudima. Govorim o generaciji manje više moje, 3-4 godine gore-dole. Generacije naših očeva su još došli dosta nedefinisani, ne znam, u nekom drugom mentalnom konceptu. Da, u drugo su vreme oni uspevali tamo i snalazili se, ali tako? Da, a ova mlađa, uslovno rečeno mlađa generacija, sasvim jedni drugima pomažemo i verovali ne, radujemo se kada neko drugi uspe. Ozbiljno? Da, eto. E sad, malo sam, prebrzo sam ti postavio pitanje. Nisam, onaj trenutak kad shvataš da si postao nešto i kad preuzimaš posao u svoje ruke. Pa bilo je, posle te zelene karte, postao sam najmlađi factory manager i direktor. Šta to znači tačno da predemo? Direktor proizvodnje u jednoj velikoj fabrici sa 26 godina u industriji. I desilo se jako brzo uspon do vrhunskih pozicija unutar jedne firme. I onda jednostavno udarite u plafon i to je to. Ili ćeš radi svoj posao ili ćeš da tavoriš. Da, sledeći korak je normalno otvaranje svoje firme. I to je pomoglo, malo smo 99. kad je počelo bombardovanje, moja supruga i ja, jedini par bili koji je došao u Srbiju. Ušli smo 1. aprila 99. Za vreme bombardovanja? Da, da. A dobro, šta te to teralo? Jednostavno, živali smo normalno živote i sad gledaš televizor, gledaš televizor. To duše nismo imali dete tad, bili smo samo nas dvoje. I u jednom momentu shvatimo da ne živimo više u Južnoj Africi, bez obzira što smo fizički tu, nego da je sva naša pažnja. Da, i telefon po ceo dan. Znači, onda čemu ova igranka, ajmo lepo kući, tako da smo došli kući. Proveli vreme bombardovanja ovde. Gde, u Beogradu ili u Aranđelovcu? Svugde, ja sam imao i biznis vizu, evropsku, Schengen i južnoafričku pasošu. Pa su mislili sam špijun, pa su mislili da ovo nebitno, to je već kako paranoja radi. Išao sam, kupao sam dilhorane, sveće u trst, bio u poseti našim ambasadama, donosio njihovim fama. Znači, imao je neku svrhu protoka. Bio sam po celoj Srbiji, tu po Evropi. I kad je komunalski sporazum, mislim da je bio 9. jun, mi smo 12. se vratili nazad za Južnu Afriku. Tako da, ali i dan danas verujem da je to najbolji potez, jer nikak ne bi mogu sebi da oprostim da nisam bio u to vreme, da ne bude kad je muka, gde si luka. Znači, i kad sam se vratio posle toga u Južnu Afriku, stvarno i posao sve je krenulo jednom fenomenalnom. Nagradio ono je dozgovorio. Ne znam da li je to i da li je to u nečim drugim rukama, ali izgledalo jako loše, dosta novca je potrošeno, uglavnom u svrhu pomagajući drugima. Nikakvu, i ne očekujete vi tad, koncept je da se preživi, da od familije da svi budu manje više. A ti firma radila sve vreme za to? Ne, tad sam se ja povukao i sve je stalo, bio sam ovde sve vreme. A što je li to znači nepoverenje u saradnike ili... Ne, tad je firma bila u povoju i ja sam bio firma. Aha, a ti si bio firma, znači zaustavio si dok se ne vrati. Znači, nije to tad bila firma u ovoj meri u kojoj je sad. Znači, bila je jedan
čovek i dosta, ali sve je zavisno od mene, bilo je dosta... One man orkestar, što bih rekao. Da, bilo je dosta diktatura u to vreme, autokratija u pitanju. Sad mi objasni, čime se sve bave naši ljudi tamo? Gde su se uspešni, u koji se postoji? Pa nema od advokature, od financija, od IT-a, od medik, od, znači, kompjuteri, doktori. To je jedna, ima ljudi koji imaju lance, pekara, Ognjen Bulatović, fenomenal lik, Tibor Astaloš ima, to je čovjek koji je veliki moj prijatelj, koji je eto Mađar, ali je bio dobrovoljac u Vukovaru, recimo. Znači, jako drugačija ekipa ljudi. Siniša je, ima web dizajn, pravi sajtove, Dragan radi, ima ovo za kamione, elektroniku, za menjače, jedini koji radi Mercedes. Znači, u svim granama, u entertainmentu, u zabavi, u financijama, u industriji, u advokatu. Doktori ima dosta dobrih, uspešnih, ima privatnim klinikama. Znači, rekao bi da je taj deo emigracije u tom periodu koji je otišao, nisu bili ljudi koji bi bili šoferi, vozači ili radi neke. Svi smo mi prošli to, da se ne razumemo pogrešno. Naravno. Jedan lep primjer je i braća Milovanović iz sela Manića, Barajeva, tu. Da, dobro. Dopio Zero je poznati i on ima čovjek, ali ima 20-30 restorana, lanac, i od Egipta do Južne Afrike, da, znači... A svi smo krenuli, eto, otprilike slušajući moju priču manje više sa raznim sitnim nijansama, to je to, ni iz čega ka nečem. Reci mi, jesi ženio sa Južnoafrikankama tamo? Imali mešovitih brakova? Ima, moj brat je... Brat tvoj rođen? Rođeni moj brat, on je došao 2000. i on se oženio sa Afrikankom, to je... holandskog porekla, rekao bi. A postoje tu neke razlike, ne mislim... Ima velika kulturološka razlika, velike... Kako se to uskladi sve to? To morate njega da pitate, ja stvarno ne bi... Sin mu se zove Jovan i Bogdan, dvojica, što se tiče, kršteni su u crkvi našoj, znači ima to, ali srpski im slabo ide, oni više pričaju neki Afrikanci, fenomenalni su. Ali vreme koje dolazi pokazat će, verovatno... Da, na koju će stranu da odu, jel? Na koju će stranu da odu. Kaži mi, koliko su tamo naši ljudi vezani za crkvu? Pa, svi smo mi jako vezani za crkvu kao pojavu, jer to je jedna jedina crkva i za sve vreme života... Kad je napravljena ona? 70. godina, 71. druge, verujem. To je familija Stojaković tada kupila zemlju. Znači oni su, što bi se reklo, ktitori crkvi. Ktitori i oni su to osnovali. Mi smo već došli na postojeći. Znači, mi smo toliko bili kao oni pioniri u tom polju. Ali crkva je jako bitna zbog suseta ljudi, zbog održavanja neke kulture. Jer kad bi ste vi pokazali nekome, znači u Mačaka i u multikulturnom svetu, e sad, ajde, ovo je crkva od ovih, e sad, ti možeš da pokažeš i svoju crkvu, ovo smo mi. A šta to znači u multikulturalnom svetu? To se odvaja malo od onoga šta je njena suština, mislim, u nacionalnom smislu ili... Ne, nikako, Elena je baš poznata kao, Elena je inače moja čerka, kao Srpče, ona je čak i držala... Srpče. Srpče, da, i oni tamo naš Srbe doživljaju kao neka uzvišena bića. Ozbiljno? Da, da, kroz Đokovića, kroz eto... Elenu koja je među najbolji đak generacije, oni misle stvarno da smo mi dosta intelektualna bića. Ali opet govorim, svako od nas, osim predstavljajući sebe i svoju porodicu, ima taj rezon da te predstavlja i zemlju iz koje dolazi. Znači, na ulazu kod nas u fabrici imate južnoafričku zastavu i dole ime, i imate srpsku zastavu i ćirilično ime. Znači, kad ulazite već tu, odmah vam je jasno gde ste došli i to onda s nekim ponosom imate... I to niko od strane države neće zabrati? Ne, zašto pa? Mi smo, dok god stavite prvu južnoafričku i na englesku... Imate pravo na ovo drugo? Vi stavite, znači, na ulazu kod nas lepo stoji srpska zastava i piše na ćirilici. I niko neće da lomi ćiriličnu tablu kao što se događa. Ne, baš naprotiv, ljudima je jako zanimljivo. Govorim, znaš zašto ti to priča. Vukovarska priča. Da, da. Ne samo vukovarska, nažalost. Crnogorska je isto. No da. Dobro, ali... Tako da mi, kad ljudi dođu tamo, oni znaju, tačno moja majka sad je tamo već 2-3 godine, ona vodi taj rezort neki koji imamo uz fabriku, uz pogone.
i svi sad znaju šta je srpska hrana i srpska. Čak ima i TV ovaj srpski u Baci, sve ima 400 stanica, znači ona dođe tamo i živi normalno. Znači. Ko su sve radnici kod tebe? Sva afrička plemena, sva afrička plemena ima ih 11, sam vrh menadžmenta je direktor prodaje čovjek iz plemena Debele, Joel se zove, Tambi, crnac. Direktor proizvodnje je Vladimir Filipović, moj... Naš čovjek? Naš čovjek i moj rođak, brat od uvijeka. Njegova supruga Milena vodi financije. Mm-hmm. Znači, tu imamo Tine i Radojka, tandem koji vodi sve i oni su de facto ti ljudi koji taj posao podižu i... A šta može čovjek primiti od te kulture lokalne? Mnogo toga. Šta možda nauči se? Mnogo toga, recimo, mene je fasciniralo njihov pozdrav, sam Bonani, kao što, u stvari, ja vidim te. Mm-hmm. To je posle Avatar proradio, ICU, mm-hmm. ali znači vi gledate čoveka ne u telesnoj formi, nego njegove oči. Mm-hmm. I vi vidite personu, kako bi rekao. Da, auru, što bi rekao. Da, kako god će ko nazvati, ali... Druga stvar što je, recimo, za dete nikad neće pokazati koliko je ovako, onda oni misle da će biti osuđeno da bude malo. Aha, ne, nekde govoriš. Nego ovako pokazuju kao cvet da raste. Neko ko će raste, aha. Da. Znači, kad se rode dva blizanca, koji je stariji, onaj koji ostao, jer on je gazdo, gazdo za njih izlazi iz kuće. Tako da imaju neku jako zanimljivu kulturu ljudi koju, ako ste spremni da je... Da prihvatite, u stvari da razumete, to je da problem. Razumete u duhu u kom je data, mm-hmm. stvarno za mene je bilo jako veliko obogaćenje. Da ne govorim, sve evropske, sve azijske kulture su tu, da na dnevnom nivou radite od budiste, hindua, ovoga, s raznih, da svako njih nosi nešto sa sobom, iako je čovjek otvoren da izuči ili u krajnjoj liniji samo ljubopitljiv, može dosta da promeni svoju tačku gledišta i da se izmesti malo i da vidi svet malo drugačije. Uh-huh. A ovo kad je reč o vračevi, magija i to su, da li se te bave tim ili ne? Pa imaju oni svoje sangome. Imaju. A šta je to? Sangoma je lokalni vrač, da ga dobro nazovemo. I oni u gradskoj sredini, urbano, je li? Ne, oni odlaze u svoje, odakle, jer Johannesburg nikog nije bilo, svi su došli negdje uključujući. Da, naravno, kao i u Beograd, ne možemo reći. Znači, ja se vraćam u svoje zavičaje, dolazim ovdje, oni idu u svoje zavičaje i vraćaju se po širom Južne Afrike. E tamo u tim zavičajima, u ruralnim sredinama, tu važe tradicionalne metode lečenja i sve ostalo, ali to polako odumire, jer čak i ova nova generacija odlaze kod baba i deda svoji na selo i ne znaju njihove priče engleski, a baba i deda ih gledaju ono kao, i onda gledaju rodite šta ste uradili ovo dete, kako da pričam sa njim. Mm-hmm. Tako da imaju i oni isti problem kao što i svi ostali imaju. Mm-hmm. Ali je jako zanimljivo i preporučujem toplo. Recimo Mendela, oni imaju, Mendela je primjer toga koje je to pleme koza koje je u istočnoj, uz istočnu obalu Indijskog okeana, oni su, školuju se da budu lideri, oni školuju, imaju svoju školu chiefs ili poglavica mm-hmm. i oni stvarno imaju sve crte liderstva u sebi usađene i ima dece koje se školuju da budu lideri. Mm-hmm. Ali imaju prefinjeni, dosta, rekao bih, hrišćanski, dosta blag način radja, kako to da izvede. Ima li ovaj crnih koji prilaze našoj religiji? Ima. To zavisi sve od administratora naše religije. Da, ili da, od službenika. Koliko ume da je približi, ili tako? Normalno. Oni, ljudi su uopšte, nisu opterećeni tim koja prihvati ono što mu se svidi, ili tako? Gledate, znači, to je otprilike tržište koje svako ostalo i na tržištu religija. Vi vidite šta bi trebalo, šta... Ponuda, je li tako? Ponuda i potražnja. Dobro, kažem, odnos prema ženama tamo? Zavisi od plemena do pleme. Zulu i koza imaju... Bigamija je legalna, naš predsjednik ima 5 žena. Može toliko? Da, ali ne... Ima a komu pomaže kukavcu? Ne, ima jedno pravilo, ne sme 2 žene pod jednim krovom. Znači, jel? Nikako, znači... Pa što mora 5 kuća da napravi? Upravo to. Znači, ako hoćeš da imaš još jednu ženu, moraš obezbediti kuću. Ne, to normalno sve mora da bude zasebno, jer na neki način, evo, nas četvoro, troje, možemo da živimo u jednoj kući muškarci, ali 2 žene u jednom, to je malo teža pojava. Aha, tako. Ne samo zbog prostora. A ne, nego tu je razne hijerarhijske priče se pojavljaju, tako da je to jako zanimljivo videti i on ima, ali prva žena je, da kažemo, šef, onda one sve ostale. Ona ih raspoređuje? Da.
Je li ona pravi raspored kad ide kod koji ili muž? Ja mislim da ona to, da je ona glava porodice. Postoji logično objašnjenje za to sa njihove strane, ja samo prenosim, pošto je kod njih odnos muškaraca i žena veoma u korist žena. Žena, da. E sad, da se ne bi rađala kopilat, kako bi rekao. Nego da bude zakonito. Kako da svaka žena bude majka na kraju dana. Ali zakonito. Ali da postoji, znači, kombinaciju koja i to može da se, da nema laži, nema prevare. Što je na neki način dosta otvorenije nego što se dešava. I poštenije. Poštenije. Sad mi kaži mi, kakav je odnos naše države prema našoj dijaspori, prema ljudima koji žive? Ja mogu samo pohvalu dan, skorije smo imali 20 godina diplomatskih odnosa Srbije i Južne Afrike. Naš trenutni je gospodin ambasador je Bože Nikolić, čovjek iz Prizrena, ali diplomat, školovani diplomata, znači. Sasvim je u redu, naša ambasada je isto kao što je crkva u jednom istom mjestu skupljanja, pružaju sasvim korektan i servis građanima koji žive i rade u tom delu. Je li nešto što zameraš? Ne. Ja nekako u svom životu imam onaj stari Disney film Bambi, onaj mali zeka kad kaže, ko ne može da kaže ništa lepo, bolje ne reci ništa. Čuti, ali? Čuti. Znači... Progutaj, što kada? Ne progutaj, nego jednostavno je stvar, eto da kažemo, filozofske prirode, na što obraćate pažnju, to raste. Sad ja biram da svoju pažnju posvećujem stvarima koje bi voleo da rastu. A ono što mi se, da kažem, ne sviđa, pokušam krajnje da ignorišem kao da ne postoji. I na ne... tu je moj deda bio, deda Sava, kaže, sinko, vidiš, nešto u bašti smo bili, ja sam imao sreće da odrastem sa njim, i parazit neki napao cvet. Cvet prelep, Bože moj, ali počeo da... Da se kruni što? Kruni, gotovo. I sad vam pita šta misli, šta će bude s ovim parazitom? Pa i on će da kaže, neće, on će skoči na drugi cvet. Pobačuje ga. Tako da i u životu verujem ono što mi svi živimo i umrećemo za malo pažnje. Tako da je to velika nagrada za sve nas. E sad čovjek bi trebao da bude koliko toliko obazriv čemu posvećuje pažnje, to će rasti neminu. Čak i svađe je pažnje. Znači... Jel se prodobre naše ljudi u stvari tamo kada odu? Nekako, imam svi utisak da su tamo bolji kad je reč o pomoći, humanitarnim akcijama i ostalom, kad drugačije gledaju na ovo ovde nego kad su ovde. Ne, ja sam, konkretno, lično, ja sam i ovde i tamo. Verujem da to svako nosi u nama, ali eto, upravo se, ako vi ovde pogledate dnevne medije ili pogledate serviranje raznih televizijih kanala, čemu se prikladaju? Poklanja pažnja, šta je, to će rasti. Sad, teško kad ćemo naći neke serije, kao što vi i ja sad trenutno pričamo, gde ćemo ići na neku bolju stranu nas samih i buditi nešto dobro u nama. Da otkrijemo lepotu života, što bi se reklo. Znači, ne verujem da to ima veze sa Južnom Afrikom, svi to mi imamo, ali verujem da ima veze sa okruženjem, šta se u tom okruženju neguje. Stari Čiroki su imali jako lep crveni indijanci za to izraz, kad je unuk pitao dedu šta se ovo dešava, kaže, pa svaki čovjek ima dva vuka u sebi, jednog jako suptilnog, dobrog, lepog, darežljivog, kreativnog, i ima ovog drugog, ružnog, ljubomornog, čagrizavog, i to, kaže, i oni se stalno bore, kaže, dobro, deda, koji vuk će da pobedi? Pa ono koga hraniš, sine. Ono koga hraniš, pa gledaj, duševnom hranom. Pažnjom. Znači, duševna hrana je sve što i vredi na kraju dana, jer mi u Aranđelcu kažemo, ne postoji ni jedan sanduk sa džepovima, znači sve što vi uradite za vreme jednog života, to rađemo se goli, odlazimo goli, ali dok je igra u toku, to je bitno da ta igra bude što lepša i da što veći korist ostalima, da bude malo raširena igra. Kako se proslaviš Božić? Kao svake godine, pretpostavljam, porodica? Ne. Sa porodicom dalje ove godine će biti specifično, pošto ćemo imati goste iz Južne Afrike, jednu porodicu, nama jako blisku. Znači, ovde dočekuješ, nisu još... Ovde, i vodimo ih u hram Svetog Save, i vodimo ih da im pokažemo svoj čitav od Božićne večeri, pa Božićne... Da ih upozoraš s ritualima, što da... Da uđemo malo u ritualnu priču, jer duh Božića je davanje u svakom pogledu, tako da...
ovde ćemo imati jedinstvenu šansu da oni to osete u Srbiji na srpski način. Znači, i onda to bi trebalo da bude na lep zapis, lepa uspomena za njih. A da su u Johannesburgu, šta bi, kako bi... Otišli bi u crkvu, namo na badnje veče, onda bi posle toga imali božićni ručak, familijarni svi zajedno, pozvali bi prijatelje i jer onda pošto gde otići, koga zvati, ko je slobodan i svi bi teli da urade isto, tako da je problem onda ko će... Ne sam bih teo da ti dođeš kod njega? Da, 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 da. Znači, svako bi treba u svom domu da ima. Ili tamo ista stvar kao ovde, kad krenu slave, ovaj kilaža ide na gore? Pa ne, baš. Ovde ti Svetog Jovana 3 dana se slavi, Sveti Nikola se slavi 3 dana, Srpska Nova godina 3 dana, sve po 3 dana i samo da god dođeš za gušu, moraš da jedeš. A ja sam primetio to i to je uvek i ljudi primete mi... Još kad kažemo dolazimo iz Afrike, oni stvarno misle da smo mi gladnili i onda se potrude ekstra da naknadno da nas nahrane. Da, da. I sad uvrede ako kažeš... Svi misle da se izbi Afriju. Da, da, otprilike i Afrika, to je tamo, gladna deca došla, daj da ih nahranimo i to. Ali nije sve u tome, hrana je zadnji faktor. Najmanje važno to. Najmanje važno to. Da, evo, pošto gledalcu je bio Sava Mandić, biznismen koji živi i radi već 23 godine u Južnoafričkoj republici, bio moj gost. Sava, hvala ti što si bio u emisiji. Hvala vam. Ja volim na kraju emisije Poklon ljudima knjige. Ovo je moja najnovija knjiga. Pojavila se o čitanjima knjiga. Ima nešto vezano i za tvoje zavičaje tvojih roditelja i deda. Ima dosta manastir u Krka, manastir u Benkovcu. Beli anđeo je na naslovnoj strani. Kako uz pomoć belog anđela otkrivena jedna tajna vezana za DB i ubice koji rade za njih danas. Malo čudno izgleda, ali sve je tako. I pokrenuti još jednu knjigu, to je Simeonov pečat, to je roman koji je vezan za Svetu Goru i Hilandar. Isto je rađen kao thriller, govori dakle o onom požaru, da nije... Povod je bio onaj požar 4. marta 2004. ali je fiktivni požar. Dakle, ko je napravio požar, zašto Opus Dei, zašto jezuiti i zašto pokušaj krađe krvi Isusove koju ima manastir Hilandar. Malo pre smo pred emisiju govorio o teorijama zavere. Nije sve teorija zavere. Nekad mi nećemo verujemo da postoje ipak ljudi koji vladaju ovim svetom ili imaju mnogo novca. Koji ima novac i njegove moći, ili tako? Za sada je tako. Što kažeš, pobedit ćemo ih. Za sada je da. Hvala ti još jednom. Bio Sava Mandić, poštovani gledalci, srećni nam praznici. I oni, ako nisam stigao da vam čestitamo na prethodni, nastupajući, i vidimo se naredne nedelje u isto vreme. Doviđenje, prijatno.